Ma slušam, Rođaji, kaži. Stvar je vrlo opasna. To je on platio za samo dva dana. Pa se narod s pravom pita, odakle bre? Ne dam telefon. Moram da se uključim. Pobogu, gospodine Pantiću. Imao sam ja više procesa. Da, ali ovaj vam je bio prvi. Ne znam o čemu pričate. Znaš ti dobro o čega ja pričam? Sigurno si dovodio ovde da pravite orgulje. Kakve orgulje? Znaš ti dobro kakve orgulje? Ćirko, ja sam nju pročitao. Ona je nimfoma. Čekaj, kaj da radi? Drma i kugate. Šta tebe drma, Brena? More, zbog nje ne mogu da spavam. Samo mi je ona u glavi, samo na nju mislim. Na što misliš? Da ću da prođem kod nje ili će da mi udari nogu. Gdje bre da prođeš? Kod Brene ili će da me otkači. Ti si bre već otkačen. Bog te vidio pa ja živim sa ludakom. Koristite bre moju dobrotu za širenje bolševizma u logoru. Krv curi. Mesa otpada. Do tvog rođendana oni su gotovi. Zeznuli su sve oni s tom presunom, to ti ja kažem. Javi našima da nisam plakao. Drugovi! Patite na drugovi! Odriga! Ima komunistička partija! Bat! Odriga! E, boj se, ide su drugi lom. Ajde! Ne propustite. Al zeb će ti da otvori pantalone. A nisu moje bre, ovi su mi navukli. Misliš li da ćeš sa tim jezikom naći bolje vesne, da? Nešto gde se manje rinta. Noge su mi otekle od peglanja, ako niste znali. Ja sam znao, ali ona nije znala, pa rekao sam ti da peglam nogama. Kako imate stolicu? Evo ovako, to je kao kamen, ja grudnek uopšte ne nosim, savo. Sledeći. Sledeći na mene. Kada dođe do plaćanja računa, a doći će, evo da ćete mi ovuda. Mi nikom ne ostajemo. Za sad je ovako, ali uskoro će biti drugačije. Poklao si sve živo. Branić mi decu nisi ostavio. Ne propustite digitalnu restauriranu verziju se... Joj, šta vi ovo cenite? Molim? Ovaj krš ovde, koliko vi to cenite? Koji krš? Ovo ovde, ovde, to. A koliko biste vi dali? Ja ne bi dala ništa. Pa tako lepo, mislim, dosta što je vozimo, tako. Nemojte tako, čujte, da vam objasnim samo. Dobro, čekajte, sad ja ovako da vam... Sad će. Evo... Gotovo. I pirule. Zaprite se. Neće taj štap hoće da legne. Gde da legneš? U horizontalu. Moje doktore, dok vi dočekate to što čekate, ja ću da vam drknem. Kud baš danas da dođem na posao što nisam sutra? Ajde, bez tri jake kafe ne može ulicu da pređeš. A pilaći da budeš. Samo što dalje od motike. Recite nam koliko godina rada stoji iza vašeg uspeha u životu. U čijem gradu? Naš grad. Grad. Naš grad. Čiji grad? I naš. Naš grad. Ej, odmah! Vidi, kaži Breni, Šojt traži Mile voli disko. A to je već pevala večera. Pa šta? Pa neće jednu pesmu da peva dva puta za večer. Imam, bre, poslovne partnere. Hoću uz kafu da im uvalim i ventilatore. Ma kakve ventilatore? Idi ti samo kaži, Šojt traži Mile voli disko i donesi račun. Hoće sve to da plati. Kanasije Dimić. Rođen 14. aprila 1890. u Nišu. Vaše zanimanje? Ne znam. Na koje mislite? Šta ste po profesiji? Patriota, gospodin. Iniću, budite ozbiljni. Vi ste ovde zbog zločina izvršenog protiv sopstvenog naroda. Pa dobro, kome ja? Mora da se loše sanja, a? Htio sam da spitam, šta vi mislite i koliko znate o vašem učinu? Da vidimo ko će prvi da počne. Pa reći nam nešto, kaži nam nešto. Ne znam odakle da počne. Da li bi ti imao nešto da nam kažu? Da, ja predlažem da se ukinu oca. Prvo reci nam, da li si ti opereći? Seksualista. Nastavak, nerovno. Zarevio vas njim. Godina rekao, u lice da je lopao pred svima i tražio da ga izbace napolje. I?
policaji bacili su mene. Dali su mi nogu u dupe pre nego što sam i reč rekao i otvarali me pod suspenziju. Pa, ko vas je to izbacio? Kako ko? Ma ja, to su ovi duplakati, poltroni, slimoglavci, aminaši, puzavci, gmizavci, kameleoni. Koliko ih to ima? Tako koliko ih ima, milioni! Čekajte, polako, vi ste malo skrenuli sa teme. Ma šta je tebi, jesi li ti možda na godišnjem odmoru, na bolovanju, imaš slobodne dane, otkud ti kod kuće, molim te, ovo dobro? Ma jo, taman si se spremao na poslu kad poštar, ja mislim, pisao Boba, ono, naravno, hrpa neplaćenih računa i opomena pred tužbu. Šta s tebi desilo? Nisam opet nešto ja kriv? Pa kad bolje razmisli, možda i jesi. Pa šta je bilo? Ako jednoj ženi govore da se olinjala i da je očerupana, onda je to verovatno zasluga muža. A gde to kaže? Na javnom mestu u turističkoj agenciji. A šta si ti tražila u turističkoj agenciji u martu mjesecu? Pa, htjela sam u stvari da uplatim jedno lepo putovanje. Kako bre putovanje? Do Verone, recimo. Ma nemoj.